jesi li dobro? Valjda. Zamalo da umreš. Ja sam te spasao. Pa, Pumba je pomogao. Malo. Hvala na pomoći. Ej, kuda ćeš? Nigde. Baš je crn. Ja bih rekao zlatno smeć. Ne, to znači potišten. Oh. Momče, šta te jede? Ništa, on je na vrhu lanca ishrane. Lanac ishrane. Nego, odakle si? Nije važno. Ne mogu da se vratim. A, ti si izgnanik. Baš lepo. I mi smo. Šta si uradio, mali? Nešto užasno. Neću pričam o tome. Super, ni mi nećemo da čujemo. Nemoj, Timone. Kako da ti pomognemo? Jel možete da promenite prošlost? Sinko, u takvim trenucima moj drugar Timon kaže moraš da staviš pozadinu u svoju prošlost. Ne. Amateru, bolje lezi dok se nisi povredio. Znači, moraš da ostaviš prošlost iza sebe. Čuj, mali, loše stvari se dešavaju i to ne možeš da promeniš, zar ne? Tačno. Pogrešno! Kada ti ceo svet okrene leđa, ti okreni leđa celom svetu. Nisu me tako učili. Onda ti treba nova lekcija. Ponavljaj za mnom. Hakuna Matata. Šta? Hakuna Matata. Znači nemaj briga. Hakuna Matata. Ima čaroban zvuk. Hakuna Matata. Nije izraz puk. I nemaj briga, raduj se što si živ. To je pravi stav, da bude zdrav. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Da, to je naš moto. Šta je moto? Ne znaš da se nisi smoto? Znaš, Sinko, te dve reči će rešiti sve probleme. Tako je, Pumba je živi primer. Jer kad bio je prasac mlad. Kad bio sam prasac mlad. Vrlo lepo. Hvala. Jer otkrio je nešto što mu ne služi na čast. Isprazni savanu kad se najede u slast. Ja sam suptilan sav. Valjda takav sam soj. I boli što smeta im sad vetar moj. Jaj, kakav blav. Veliki blav. Ide mi ukalja sram. Veliki sram. Pa kuda da mrnem? Jadniče moj. Kad moram da... Hej, Pumba, nemoj pred decom. Izvini. Hakuna Matata ima čaroban zvuk. Hakuna Matata nije izraz puk. I nemaj briga, radi se što si živ. To, sinko, pevaj, to je pravi stav. Da bude zdrav. Hakuna Matata. Dobrodošao u naš skromni dom. Vi živite ovde. Živimo gde poželimo. Dom je tamo gde spustiš zadnjicu. Prelepo je. Gladan sam. Ja bih mogao da pojedem celu zebru. Trenutno nemamo zebru. Antilopu? Gnua? Ne. Slušaj, sinko, dok budeš živeo sa nama, ješćeš što i mi. Hej, ovo je pravo mesto da dođemo do klope. Šta je to? Larva. A šta si mislio? Odvratno. Podsjeća na pilence. Nikav, ali hranljiv. Ovi su prava poslastica. Pikantno i krcka pod zubima. I ti ćeš ih zavoleti. Vidjet ćeš, Dinko, ovo je pravi život. Nema pravila i odgovornosti. Ovi su ispunjeni kremom. I kao najbolje, nema briga. Dakle, sinko? Pa dobro, Hakuna Matata. Ljigav, ali hranljiv. To je to.